Kakva lepa čokoladna fontana. Htela bih da je probam, ali prvo ću dodati Skittles bombone. Imam tako slatku malu porciju. A šta je kod vas? Wow, ovo je srednja čokoladna fontana i srednja kanta sa Skittles bombonama. Ne mogu da verujem. Da, samo pogledajte moju fontanu. Wow, nevjerovatno. Koliko bombona imam. To je fantastično. Da li ste vidjeli moju porciju? Wow, Amber, imaš tako malu fontanu. Pa šta? Hajde da počnemo. Probat ću Skittles. Super. A šta ako umočim bombonu u čokoladu? Wow, to je ukusno. Hoću još. O, da? Čekajte, imam ideju. A šta ako umočim Skittles bombone u čokoladu mnogo puta? O, da, tako je. Pogledajte, moja bombona je postala mnogo veća. Kako sjajno. Imam tako ogromnu čokoladnu kuglu. O, sjajno. Oduševljena sam. To je bilo mnogo ukusno. Što? Da li ste me snimali? Ja sam snimao. Ti si tako smešno jela. Pogledaj. To je smešno. Šta? Ne! To je moj novi telefon. Dobro. Sad ću da jedem. Dakle, prvo ću sipati sve bombone na sto. Tako je. A sad ću rasporediti sve bombone po bojama. To je lako uraditi. Sačekajte malo. Eto. Zatim uzimam aparat za snežne kugle. Skupljam malo Skittlesa, tresem i dobijam jednu veliku bombonu. Zar to nije cool? A sada nabijam bombone na štapić i eto. Wow, to izgleda tako dobro. I tek sada mogu da umočim u čokoladu. Treba da uradim tako da ceo Skittles bude u čokoladi. A sada mogu da jedem. O, da. To je prelepo. Oduševljen sam. Šta, Amber? A Sam, hoćeš li podeliti sa mnom, molim te? Ne, sve ću pojesti sam. Tvoja pomoć mi nije potrebna. Imam ideju. Pošto si tako bezobrazan, dodat ću malo ljutog sosa u tvoju fontanu. Jedva čekam da vidim njegovu reakciju. O, da. Obožavam čokoladu. Jedi, druže. Šta? O, ne. Gorim. Sve mi gori u ustima. Ne mogu da izdržim. U pomoć! O, ne. Moja fontana. Ne. Spalio sam je. Amber, da li si ti sve ovo uradila? Znam da si to ti. Dobro, drugari, sad je moj red. Sipat ću sve bombone u fontanu. Tako je. Wow. Pogledajte koliko bombona. To je nevjerovatno. A sada uzimam veliku kašiku i jedem to sve. Kakva lepota. Zašto mi niko nije rekao da je ovo tako ukusno? Srećna sam. Hoćeš li nama dati da probamo? Šta? Naravno, navalite. Ja imam ovdje još mnogo. Hvala ti, Britney. To je tako ukusno, super. Da, ja obožavam Skittles. To je sjajno. Da, i ja ih volim. Ovo je najbolji desert koji sam ikada jela. Šta se dešava? Nešto nije u redu sa fontanom. Sad će eksplodirati. Ne, čokolada prska na sve strane. Dosta! Kako ovo isključiti? Ne znam. Joj, u pomoć! Znate,
To je čak i smešno. Sad smo od glave do peta u čokoladi. Tako mali Pringles. Pa to je čak i dobro, jer je ljud. Ali ja nisam imala sreće. Dobila sam srednje pakovanje. Ne! Zašto? Imam ogromno pakovanje Pringlesa. Kakva noćna mora. Samo ne to. Ne, ovo je užasno. Seme, počni ti. U redu. Sad ću probati. Pa, normalno. Da, to uopšte nije ljuto. Ili jeste? O, ne. Ovo je katastrofa. Tako mi je ljuto. Zapalio sam barem sveću. Kako si znao da imam rođendan danas? Hvala, Sam. Daj mi to. Sad ću zamisliti želju. Hoću kolu. Uspelo je. Hvala puno. To je predobro. Dobro, ali sada pređi na čips. Ali uopšte ne želim. On je tako ljud i imam baš mnogo. Bojim se da zamislim kakva će biti reakcija. Moram što brže da pojedem sve. Hajde. I ostale su mrvice. Gotovo. Ne, evo ga, počinje. Šta da radim? Točno, imam kolu. Zašto prska? Samo ne sada. Moram brzo sve da popijem. Da, bolje mi je. U redu sam, možete izaći, a više ne gorim. Hajde, Britney, sada ti. Kakav užas. Okej. Hajde da probamo. Kako je veliki. Zaista moram da pojedem sve. Okej, počinjem. Prvi komad sam pojela. Nastavljam. Gde sam to ja? Da li je ovo raj? Šta se dešava sa mnom? Britney, probudi se! Halo! Da, tu sam, ljudi. Sve u redu. Hvala što ste me izvukli. Stigli ste na vreme. Drago nam je. Wow, ovo su nudlo od žvake. Super. Sviđa mi se to. A ja imam srednju porciju, ekstra. Gledajte Amber. Da, ja sam dobila ogromnu porciju. Cool. Dakle, Sam počinje. Hajde, brže jedi svoje nudle. A mi ćemo čekati. Okej. Mogu sve da istresem direktno u usta. Ukusno. Da, sviđa mi se. Znate, čak mogu i da napravim balon. Super. Šta? Nema više? Pa dobro, bacit ću to. Ups. Izvini, Britney. Hajde, možeš pojesti svoje nudle? Tačno. Dobro, sad ću ih probati. To je mnogo dobro. Da, sviđa mi se. Obožavam nudle i žvaku. A ovdje sve zajedno. Nevjerovatno. Ja znam kako da ukradem nudle od Britney. Odseći ću ovdje i uzeti ovo sebi. Sada mogu da pojedem sve dok ona ne vidi. Čekajte. Gde su moje nudle? Sam! Da li si ukrao moje nudle? Vrati ih! I šta je ovo? Jesi sve pojeo? Kakav si ti prijatelj posle ovoga? Okej, imam nešto za tebe. Napravila sam psa od balona. Drži. Ovo je poklon za tebe. Raduj se. A sad ću da ga probušim. Bam! O ne, sav sam u žvaci. Užas. Fuj. Hej, a zašto se smete? Meni se sve sviđa. Amber, hajde, jedi. Okej. Wow, koliko nudli imam.
ješću ih direktno rukama, baš me briga. Super! Mnogo mi se sviđa. O, blago njoj. Da. A sad ću da napravim balon, gledajte! Wow! Gde to idem? Ja sam u svemiru! Vanzemaljci? Ne! Samo ne balon! Pukao je! Padam! Ljudi, nećete verovati, napao me leteći tanjir sa vanzemaljcima. Da, kako da ne, Amber? Izmišljaj. Ali stvarno? Ovo je kraj našeg izazova. Ako vam se dopao, obavezno stavite like i zapratite naš kanal. To nam puno znači. A vidimo se uskoro.